društvu najbližih prijatelja i porodice, estradni menadžer Saša Đurić proslavio je rođenje sina Luke. Mnoge poznate ličnosti prisustvovale su ovoj proslavi, te su iskoristile priliku da čestitaju novopečenom tati. Rodio se sin, mali gospodin, mali sanjive oči mamine. Estradni menadžer Saša Đurić upriličio je veliku proslavu povodom rođenja sina Luke. U braku sa Jovanom, voditeljkom Grand televizije, Saša već ima ćerku Saru, a otkrio nam je i kako se osjećaju majka i beba. Ima koliko, 7 dana, tako da veliki je već dečak, znači nije on već mali, znači već je porastao i to. Tako da, što ja kažem, prezadovoljni smo i prestrećeni, jede, spava, mirniji je nego Sara. Sara je bila ta koja je bila malo više aktivnija od njega. Svi kažu da je Luka isti ja, ali ima delove, što ja kažem, i prstiće i na nogama i na rukama na ujaka na Jovaninog brata Nikolu, tako da povuku muška deca na ujaka. Ponosni otac nas je ovom prilikom upoznao sa ćerkom Sarom, za koju mnogi kažu da liči na majku. To je jedna Sara, mala, slatka. Da, hoćeš da kažeš i ti nešto, ljubavi, da? Kako kaže Popović, da ćeš da budeš jedna zvezda velika, je li tako? Da? Tri se noći orilo, muško mi se rodilo. Mnoge poznate ličnosti pristigle su na proslavu, te su iskoristile priliku da čestitaju Saši rođenje sina. Pa evo da mu čestitamo, naravno, i drago mi je što je našao svoju sreću, pardon, pored Jovane, koja je inače voditeljka vaše televizije. Lepo je što tako u kratkom vremenskom periodu dobio i sina i ćerku, baš smo svi srećni zbog njega i eto, čestitamo ovom prilikom i javno i privatno i na svaki mogući način. Pusti me se, neka sija bar još noći dve. Rada Manojlović ne želi da se opterećuje stereotipima i biološkim satom, već čeka da joj se sklope kockice za majčinstvo, kao i da Haris postane spreman za ulogu oca. I dakle, žena posle nekih određenih godina više ne može da rađa, to je činjenično medicinsko dokazano stanje. Ali mislim da svakako ne treba neko drugi da kaže toj ženi, otkucavati sat, neka ona sama odluči da li otkuca ili nije, da li ona to želi ili ne, a ne da se podrazumeva. Ako život je čudo, nikad ništa se ne zna, znači od dana do dana živimo, pa što da ne, jednog dana. Slavlje je potrajalo do ranih jutarnjih sati, te smo ugasili grandioznu kameru jer nismo želeli da remetimo zabavu. Ekipa Gran Njuza još jednom čestita Jovani i Saši rođenje sina Luke.